Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na kanalu, izašao sam vani. Čuo sam da je tata u radionici, da pravi petarde, tako da mogli bi ga polako ići posjetiti. Tu se sarma, kuha, to je normalno. Znači, lajkujte ovaj video, veliki pozdrav za baku. Lajkujte ovaj video, subscribe sam kanal, idemo da vidimo kako tata pravi petarde. Odnosno, ja mislim da on pravi jednu svoju petardu. Ne znam šta nam još ovdje radi, samo momentos. Znači, vidite ovdje kroz ovaj prozor, tu mi njega vidimo unutra. Tu on je nešto kemija. Šta on točno radi, ne znamo. Vidite ga. Ja! Imate loprem, ovo je eksplozija ovdje. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u... A, snimaš, dobrodošli u tatinu radionicu. Šta se radi? Otkud tebe? Evo, dobrodošli u tatinu radionicu. Evo, počeli smo da radimo našu petardu. Kao što vidite, što smo obećali, svake godine bude, ove će godine baš biti par petardi, znači... I Games će napraviti jednu petardu. Napravio sam jednu petardu, evo, ova je 30 grama. Znači 30 grama, ovdje možete vidjeti kako sam te sve, znači ovo su sve šuplji, znači ovo je sve barut izvađen, znači iz hamera, iz ovaj dinamita, iz anakonde, evo sad upravo radim topovski udar. Znači, a ovu bombaru ću napraviti, tu ima ona mala, jel, šta ima tu unutra? Ona mala bude crvena. Ne znam, možda skorpija. Ova bude, ovdje bude ova mala, ali ovo ću ja napraviti. Jednu bombaru. Pravu bombu. Pravu bombu, a ne one puf, ima kad pukne ova da razvali sve. Kao što znate, iz sigurnosnih razloga ne možem vam pokazati kako se to radi. Ja nastavljam radit, pa kad završimo petardu, onda se vidimo. Games pravi svoju. Ja pravim svoju. Ja ću napraviti jednu, dvije svoje, možda i tri, Games jednu i onda ćemo ići na probu. Vidimo se malo kasnije. Znači, ljudi, slušajte ovako. Pošto je profesionalni pirotehničar, za mene je amati. Ja sam ovdje odlučio ovako, znači uzeo sam jednu tubu i ovo sam napravio, to vam sad ne smijem ni pokazivati kako sam napravio, znači to je ludilo. Ovo ćemo ovako malo ubaciti unutra, bacit ćemo unutra, onda ćemo to poslije možda s gipsom ili čime ćemo... Šta je to? Što ovo? Čeg je to? Šuti, pa neću to da govorim, pa neću da kažem. Da, vidim, svi ćemo mi kako će to pucat. Uglavnom, ja sam svoje petarde napravio. Ovo ćemo zagipsat i onda ćemo tu poslije još nagrovat ovako unutra da još malo barutane ubacimo koji efekt. Efekte smo uzeli iz raketa, pošto nam je to lakše puno nego da mi pravimo. Napunimo, zatvorimo i to bi trebala onda da bude bomba. Mislim kad to pukne da će korona i svijeta nestati. Sad vama neću baš pokazivati kako se to puni i sve to, pošto nisam baš siguran koliko YouTube dozvoljava tako neke stvari. Tako da to ćemo sve sad mi napuniti, pa ću vam se poslije javiti kad napunimo do kraja. Znači, ljudi, sad smo napravili petarde, evo, dvije petarde, na jednoj piše, evo, tatina petarda 30 grama. Bombara. Na drugoj piše Gamesova petardica. E sad, zašto piše petardica? Zato što ne znamo baš točno koliko ima grama, a tato je strah da napiše da moja ima više, razumijete? Pošto posao mu visi o koncu. Ne, on ovdje ima stavio one svoje efekte, što je rekao, iz rakete. Tu će biti ovaj, pa ima ono plastično. Onaj vrag. E vidiš, ovo ima u Dorijanovoj petardi. I unutra je još napunjena baruta i s efektima. Da. I ljudi, ništa, preostaje nam da idemo na probu, da vidimo če je jača. Tak smo stavili, evo, ja sam Dodo, obojici gore ove svjetlosne efekte, ove gore roze. To su svjetlosni efekti, tako da vidjet ćemo da li to sve funkcionira, tako da možemo da idemo na probu i da vidimo čija je petarda jača. Koje su tvoje procjene? Pa ne znam, vidim, mislim da je moja jača, jer moja ima više baruta, ti imaš ove plastike. Da. On je još amater, dok nauči. Ja sam bio na obuci u Rusiji, ja znam profesionalno petard. Sad idem radit svoju raketu, vidimo tatina se u tatinoj raketi, ovo je samo bilo zagrijavanje sa Gamesom. Idemo na probu. Aj, čao. Ljudi, stigli smo na mjesto testiranja gdje ćemo se naticat, ja i tata, što se tiče petardi. Jesi i ti tata pripremio dvije petarde za sebe? Znači, za današnji video sam pripremio ovako, za početak ipak smo napravili još jednu petardu, to jest ja sam napravio, zove se Dorion, znači D moje ime i Orion kao
sponsor, ima 8 grama baruta, znači nije to loše, to je faktički po gramaži jača, ako pukne naravno, to je jače faktički od Megatrona, Topovskog i tako to, i imamo ovu raketu, moja raketa, znači zove se Gamesova petardica, ne zna se gramaža, fuš totalni, to je ona pisao, dabar, nije dabar ova, nije ova dabar, nije ta dabar, nije, ovo je, znači zove se Gamesova petardica, ne zna se gramaža, fuš totalni, što ja ne vjerujem da je fuš, ja sam to profesionalno napravio, tako da vidjet ćemo čija jača, koje ti petarde imaš? I pozdrav ljudi, evo nas malo van tatine radionice, malo smo sad radili petarde, čuli ste šta je napravio Games, a ja sam složio jednu isto petardicu koja se zove dabar. Dabar petarda, ona trebala imati oko 30 grama, sad vidit ću, pukne i ovu jednu bombicu, ali unutra znači izvadio onu petardu i ona je puna baruta, sad ne znam koliko ima tu grama, 6 grama, 7 nema. Vidit ćemo samo ovaj, hoće ovaj uspjeti držati ovaj potisak. Pa valjda će nešto pukti, ako ne pukne, nema veze, vidit ćemo čija je jača, malo ok. Ništa, znači za početak ćemo zapaliti ovu jednu, moju malu i ovu tvoju. Da, da. Ove dvije manje. I onda ćemo na kraju zapaliti ove dvije velike dabar i ovu fuš totalni. Fuš totalni. Tako da idemo da vidimo čija je petarda jača, a vi ćete dole to obavezno pisati u komentarima i lajkujte video i subscribeujte se. Nemoj da vas ganjam da niste bacili subscribe do kraja godine 100.000. Daj mi bombić. Dobro. Ništa, šta ćemo prvu? Ajmo tvoju, da meni bude lakši pritisak kak tvoja ne pukne. Ništa, ljudi, idemo na bombicu. Idemo na probu bombici. Izgorla plastika. Izgorla. Plastika bila malo fuš. Ošti moje palite, ja ću snimat. Ali da se znaju da su moje, ništa, evo ti ništa, ova, slab potisak bio. Ovo je profesionalna, ova ne može da ne valja. Gamesovu, šta je Games čekaj da napravio. Se maknem, čekaj malo, op. Šta je Games napravio, vidjet ćemo kako izgleda, Dorion. Ajmo, pali. Moja radi sigurno. Šta je? Majstore, a? Šta je? Sedio što roka, a? A jesam je napravio. Ovo me nadmašio. Nadmašio 1-0 za mene. Ovo me nadmašio, jebi ga, ja nisam imao ovi, kak se zovu, ovi okrugli, ovi fišeka, ovi vragova, da napunim, pa sam ono plastičnu pucu. Ništa. E sad ide moja. Dabar. Dabar, ajde da vidimo dabar. Čekaj da se odmaknem. Odi tam, imam 4 km tam. Dobro, ajde, pali. Ovaj sa svjetlosnim efektima. Ovo majstor, ha? Vidio bombar, ja? Ovo je bomba, ti! Jebi topovski, ja? Ovo je bomba! Ljudi, ovo je bilo ekstra, ej. Ovo je bilo sunce ti galesano. Ovo ću teško nadmašit, moram da priznam. Ovo ću teško nadmašit. Kako ste buši? Šta kažeš ti? Kako su uši? Ne čujem te ništa. Dobro. E. E. Fuš toto. Ova je Gamesova, ova trebala biti sa svjetlosnim efektima, ali tako ti stavio ono. Pa da. Idemo probat Gamesovu. Čekaj. Da se maknem. Gamesova petarda. Ova trebala da ima efekti. Ko raketa. Ništa, pali! Moja mora biti jača. Pusti, otišao tamo vrace čovječe. Neću, sam ti pusti. 6 km pobjegu. Aaaa, svidio efekte. I ova je dobra čovječe. Ova je imala malo i efekat. I čak efekte i to. Ovi trupa čest napravo, gledaj. Šta? Dvi trupe, a? Čekaj da vidi. Vem, ti rore. Ja je zabio u zemlju, vidi. Vidi kolika rupa, ljudi. Ljudi, ovo je dobre petarde. Pogledajte kolika rupa. Pogledajte sa strane. Ljudi, ovo je bilo fenomenalno. To je ono kad nam zabrane petarde, ove klasične, onda mi pravimo svoje. Da. Ove su još jače. Ove su još jače. Ove su opasne, ljudi moji. Gledaj.
ovo mora samo vrsni pirotehničar, to ni profesionalni ne može. To je bilo ovo, da ste čuli, možda se na video će čut malo lošije, ali ovdje je to bilo za uši, kakvi topovski udari, megaton, to je ništa. Ništa ljudi, vidimo se u tatinoj petardi, jer sam napravio još jednu malo jaču. Vidimo se, čao! Tato stavio ruku prije vremena, ali dobro ljudi, lajkujte video, subscribeujte se dole na kanal, pravo je jako bilo. Pogotovo tatina je baš grunula. Ne znam sad, ova kamera mislim, nema nikakav dodatni... Moguće, imamo i telefon pa možda će se s njim bolje čut. Ja sam se odmahnuo maksimalno koliko sam mogao pa sam uvećao, valjda će se na kameri dobro čut. Tako da, lajkujte video, subscribeujte se, idemo do kraja godine do 100.000 i ćao!